zeleno sve dao, a u mene mi ga taman punca poklonila za 8. mart. E to kad sam vidio, meni je ubila ona krv u oči, ja sam njima odmah kazao. Sklon se od filodendrona. I oni? Kažu neću. Rekao, sklon se od filodendrona. Kažu, nemoj pusa majke. Ma šta nemoj, ja taman da ih razvalim i opa. Lonac. Pa vi ste grdno stradali. Šta, niste? Imao sam super sreću. Kakvu super sreću? Samo sam panao s drugog sprata dolj ovako. I vi to zovete super srećom, jel? A lonac bio prazan. Pa šta onda? Pa da je bio pun, ja ne bi ni sišao dolj do prizemlja. Ja bi se odmah prostruo, zdravo pusa. Dobro pusa, i sad došli da budete glumac, jel? Ja. Da upišete glumu? Ja. Kako ste se odlučili to? U mene je žena gledala film i zaljubi se u glavnog glumca. I kaže, joj, moj pusa kad ti bi ovaki, rekao, bit ću taki i dođe da je vi primite.